Na konkurs Istorijskog arhiva pristiglo je puno zanimljivih i kreativnih radova na temu život u doba korone. Na konkurs je pristiglo mnogo radova, oko 300 radova van naših očekivanja s obzirom na to kakva je situacija bila. Ima oko 50 literarnih radova, 150 likovnih u različitim tehnikama i oko 100 fotografija. Veoma smo zadovoljni. Najmlađi učesnik ima 3 godine, najstariji 80 godina. I ono što je interesantno, nisu to samo građani i deca iz našeg okruga, već ima i iz drugih gradova Srbije, ima iz Beograda, Jagodine, Ljubovije, ali i ovde iz Babušnice, Dimitrovgrada, Bele Palanke i naravno Pirota. Veoma smo zadovoljni. Žiri je tako bio na, da kažem, slatkim mukama da odredi najbolje. Učesnici konkursa bili su veoma kreativni, posebno deca iz najmlađeg uzrasta iz predškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Takođe ima iz predškolske ustanove Dečja radost iz Babušnice, što nas je takođe obradovalo. Naredne nedelje biće nagrađeni najbolji. Da bi se izbeglo okupljanje većeg broja ljudi, napravljen je raspored dodele nagrada. Tako da će u ponedeljak 15. juna nama gosti sa svojim vaspitačima biti deca iz predškolskih ustanova. U utorak od 12 sati takođe u dvorištu našeg arhiva deca iz osnovnih škola od 1. do 8. razreda, u sredu srednjoškolci, a u četvrtak odrasli ljudi. Mogu da kažem da ima dosta odraslih, ozbiljnih ljudi iz različitih struktura i društvenih slojeva koji su dali svoj doprinos ovom konkursu, tako da očekujemo lep susret i lepe doživljaje. Tokom leta se očekuje da iz štampe izađe administrativno-teritorijalna podela grada Pirota. Ova publikacija koristit će istraživačima i sugrađanima koji su zainteresovani za ovu temu, kaže direktorka Pirotskog arhiva Ivana Kostadinović.